je danas živ, kralj Milan bi punio stranice tabloida svojim preljubničkim i kockarskim skandalima. Međutim, zahvaljujući njegovim tajnim pismima koje su upravo procurele u javnost, saznajemo da nije bio samo playboy, već i veoma mudar i dalekovid strateg. Pismo prvo počinje sa strogo poverljivo, samo za tvoje oči. Obično ljudi, novinari, njih najviše zanimaju pikanterije. Šta je on tu rekao kraljici Nataliji? On jeste tu pomenuo, čak se malo i ruga kraljici Nataliji, kaže ona sveta, ona tvoja sveta Natalija. To je beznačajno u odnosu na značaj društveno-politički, državnički koje ova pisma imaju. Dosta je pisano u odnosu tog našeg prvog pokosovskog para, kralja Milana Obrenovića i njegove supruge Natalije. Znate, počelo je u stvari sa velikim obostranim simpatijama. Njihova neka bliskost je postala stvar daleke prošlosti. Do te mere je to išlo da recimo u nekim momentima kada je kraljica Natalija prosto nailazila na svoga supruga, kako bih rekao, delikatnim pozama prijateljstva sa konkretno jednom ljubavnicom, ona je rekla, kaže, pa krijte se. Pak se sakrijte, nemojte da vas ljudi vide. Nju to više nije ni pogađalo. Osim što je uživao u gužvanju tuđih postelja, Milan je voleo i da kocka. To je išlo dotle da su mu srpska vlada i ruski car dali nekoliko miliona dinara da pokrije svoje dugove, ali pod uslovom da se odrekne srpskog državljanstva i da se nikad ne vrati u zemlju. Uprko svemu, on je potrošio te pare, živio je na onako ekstremno visokoj nozi, znate. I onda kad je došao na Beogradsku železničku stanicu, rekao je prisutnima, šta ćete da uradite? Hoćete li da me tužite sudu? Ko može kralja da tuži sudu? A ruski car kad je došao da se kralj Milan vratio u Srbiju, ovako je zabeleženo, je rekao je, pazite, ruski car koji uvek merio reči, citiram, da li se ona životinja vratila u Srbiju? Kralj Milan, koji očito nije negovao neko osjećanje časti, posle svega je tražio od svoje bivše supruge da mu pomogne da vraća svoje dugove. Buran društveni život doneo je Milanu i neke koristi. Bio je u kontaktu sa mnogim važnim ljudima i naslutio šta se sprema u Evropi i svetu. Predvideo je Prvi svetski rat i mudro savjetovao sina kako da se pripremi za promene koje dolaze. Kralj Milan insistira da se Srbija dobro naoruže i da pripremi svoju vojsku za buduće sukobe. Srbija u tom momentu je veoma slaba, vojska Srbije nije u stanju da održava ni svoje granice, a kamoli da se brani i da nešto preduzima u promenama koje će tek doći u Evropi i svetu, za koje kralj Milan znao da su neminovne. Kralju Aleksandru i kralju Milanu niko u Evropi nije hteo odzvanično da proda oružje. Znači, Francuska i Rusija su to odbile. Zato on ovde i piše da ne veruje da se išta više može uraditi u Rusiji i u Francuskoj, ali da se nada da postoji jedan tajni put kako bi u Austriji mogao iz fabrika oružja da naruči oružje. I tim putem je kasnije oružje zaista i nabavljeno. I deo tog oružja koje je nabavio kasnije je korišćen u Prvom svjetskom ratu. Milan je predvideo i da će pitanje Makedonije biti jabuka razdora među susedima. Vizionarski je predlagao da se Makedonija podeli između Bugarske, Grčke i Srbije. Tako bi mnogi kasniji sukobi bili sprečeni. Meni je naročito zanimljiva jedna rečenica koja se tiče Rusije, pošto u pismima kralj Milan jako kritikuje kraljicu Nataliju i Nikolu Pašića i pre svega njihov odnos sa Rusijom, pošto su oni naginjali ka tome da se Srbija u potpunosti okrene Rusiji. Kralj Milan ovde upozorava svog sina, kaže, treba piti vodu sa oba izvora. Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na našem YouTube kanalu. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!